Jedna jedina osoba sa kojom bi nastavila da se družiš i posle Eurovizije. Marko, me je bila za nje. Jedan jedini Duškin komentar koji ćeš pamtiti. Ja, znaš šta, Duška uopšte nije kao ono kako komentariše Euroviziju, zapravo je jako, jako divno i fina žena. Ne kažem da njeno komentarisanje nije divno i fino, ali onako ima dosta te neke opaske. Aha. Pa ne znam, bravo Slavljenice. Jedan jedini naš izvođač koji bi poslala sljedeće godine na Euroviziju. Pa svi su dostojni, samo je bitno da imaju dobru pesmu. E sad ću malo kao da se našalim, a zapravo neću da se našalim, a reću da singer. Zašto? Dosta pa zato što je mnogo dobra energija i zato što sam primetila da na Euroviziji ono što najviše pali je ta ludačka neka energija koju on apsolutno ima i onako punje znači, te energije, baš je ono... baš u tome što radi, stvarno. Mislim, to je neko moje mišljenje. Mm-hmm. Jedna jedina hrana iz Malmea koju bi jela i u Srbiji? Trenutno što mi je ostalo u glavi, to su ćufte. Mm-hmm. Onako, onom kompletu sa onim brusnica sosom, krompir pireom i ne znam još nečim. Tako. Čije hrana je bolja? Njihova ili naša? Ma naša, bolja mi nema puta. Ono, mislim, iskreno, kao, moram da budem iskrena, mislim da ni nemaju neku sad autentičnu hranu, onako da smo barem mi... Uglavnom imaju neki ukiseljeni luk konstantno u svim sandvičima i to je kao nešto što sam je primetila, iskreno. Dobro, jedan jedini izvođač na Euroviziji koji te je nervirao? Pa nisam toliko njih znala da me nerviraju, ono, bukvalno, ko me nervirao? Smeješ se, znači se pa ne, zato što bili su svi u nekom trenutku dostojni toga da nerviraju nekog, verovatno i ja. Zato što je ono stvarno bilo ludački skroz. Ja stvarno ne znam, baš mi je glupo sad to i kad bi... Mislim, nije mi glupo da kažem jer ne znam ko bi mogla biti za svakog da navedem. Ovo svako me je ponekad iznervirao, koga sam upoznala, neki ljudi uopšte nisam ni upoznala. Jedan jedini predstavnik Srbije do sada koji je tebi opravdao očekivanja? Pa svi su opravdali očekivanja, mislim, na kraju dana. A mogu da kažem dvoje, mislim, stvarno ne mogu. Ajde, Konstrakta i Marija Šerifović, zato što su mi stvarno bile i najveća podrška sad, tokom svega ovoga. Ali možemo da kažemo Marijan, zato što Marija je ipak donela tu pobedu. Jedan jedini izvođač koji je u Malmeu bio precenjen. I precenjen i jedan koji je bio pocenjen. Pocenjen izvođač Don, on je iz Latvije. Meni je baš super njegova pesma, stvarno. A precenjen izvođač, dosta pesama postoji tamo po meni koje sam ja čula na neki način, ne znam kako to da objasnim, ali bukvalno kao da su prekopirane pesme. Da. Pa neka ne čak ni ukradene, nego neoriginalne. Mm-hmm. Baš volim onako da nešto da se istakne na način kao da kad čuješ nešto da si bar u fazonu hej, kao ovo je baš zanimljivo, nisam ovako nešto čula. Ali imaš jednog učesnika od ove godine kojom bi zabranila da se takmiči? Ne. Da li si sigurna? Pa ne, mislim, kako mogu ja da zabranim. Na kraju dana je to sve muzika, mene nervira što je to toliko sve politički zapravo. Mm-hmm. Uvek. I uvek tako bude. Ali ovo je trebalo da bude zabavan kviz, sada postaje jako ozbiljno. Možda mogu da kažem nešto na što bi svi pomislili, ali kao neću, zato što generalno sam se držala nekog stava, a to je da ne pričam o stvarima o kojima ne znam sve. Naravno, to su ozbiljne stvari. Ne kažem da ne znam, ali samo nisam toliko, kao nemam ni vremena toliko da se baš pozabavim tim temama i nekako izbjegavam da imam stav o tim stvarima. Dosta. To je legit skroz. Jedan jedini savjet koji si dobila pred Malme koji ćeš pamtiti do kraja života? Koliko tih savjeta bilo? Možda ostani mirna, pribrana i svoja, na primjer. Uh-huh. Jedan jedini peh koji ti se desio u Švedskoj, a da ljudi možda ne znaju. Šta mi se desilo u Švedskoj? Mogu da kažem šta mi se desilo na PZ-u, zato što je baš... Ajde, ono, na PZ-u pred finale, pošto smo stavljali i NIR, stavljamo i NIR pred nastup, zato što mi se provlači kroz majicu i onda mi je tako lakše nego tamo nemamo dovoljno vremena i sada kabel viri i ja sam išla do WC-a. Zaboravila sam da mi kabel tu ima se lepo pokvasio. I onda smo bukvalno pre nego što smo, kada sam to skapirala, znači baš smo se uglašili, bili smo u svom čovječe, zamisli sad ne radi, to je moj NIR, ono napravljen za moje uši i baš smo bili smo ono kao zamisli čovječe sad ne radi, ono 15 minuta pred nastup, hvala Bogu, sve je bilo okej, izdržljiv je. Na prvoj probi sam stala na haljinu, prije mi je predugačka haljina, i stala sam na haljinu i nisam uspjela što da se podignem za onaj zadnji refren i da stignem, onda sam trčala tamo do stene, bukvalno. I zato nismo uspjeli da stavimo taj najbolji deo na rekapitulaciju, zato što sam ja izgledala ovako kako trčim do stene i kao penjem se i pevam onaj posljednji refren.
Ja čula sam i za stenu. Da, pa ja to nisam znala, oni očigledno nisu hteli da me zabrinjavaju, pa mi nisu pričali o tome, tek su mi rekli tamo. Ali stena je zapravo ispala iz kamiona dok je išla za Malme. Se razbila, ono, morali su tamo da je dorađaju i sređaju, što je bilo dosta komplikovano. Tako da, hvala Bogu, ono, uspeli smo. Jedini savjet za lazanju, pošto mu se sada pesma nalazi u 10 najslušanijih, valjda, na celom svetu. Da. Pošto je tvoja pesma Džanum isto bila jedna od najslušanijih na svetskim čartovima, šta bi mu poručila? Pa poručila bi mu da odmah izbaci ili album ili EP ili bar neki sledeći single i da se da samo nastavi ovako i da definitivno ide na turneju, što mislim da hoće i uraditi, jer je sad to vreme i sad mora to da uhvati, jer ko zna kada će opet biti. Nikad ne znam. Jedna jedina pesma koja je bila tvoj favorit? Pa sem naravno što sam imala jako veliku želju da Hrvatska pobedi. Mm-hmm. I što se tiče pesme, i što se tiče Marka, Baby Lasagne, i što se tiče energije koju je prenao na ljude, te pozitivne energije. Francuska. Francuska definitivno, jako me je pogodio njegov nastup, onako baš je emotivno. Baš emotivno. Čak onako... i oni koji ne razumiju francuski, najjače se. Apsolutno je nebitno. Da, muzički je kao, da. Muzički ti celu priču ispričao i nekako prelepa pesma i prelep nastup i on je, to ja volim, onako iskrenije, baš te vidi. Jedna jedina predrasuda o Euroviziji za koju se je ispostavilo da je tačna iz tvog ugla. Pa malo je fake, ali mislim da mora tako da bude. Ipak je to kao posao, na kraju dana ne možemo svi da budemo ono potpuno realni, potpuno iskreni sve vreme. Definitivno nakon dosta tog nekog, to neke lažne napumpane energije postoji s vremena na vreme. I to je okej. Okay. Ali to je biznis. Da, to je biznis. Sa kim radiš duet koji si obećala? Jedan jedini? Da, to zapravo sam ostvarila par konekcija gde ljudi su jako, znaju svi za Džanum i za mene, i ono što sam primetila im dopada im se taj vibe, atmosfera kao koju, tom muzikom koju u poslednje vreme serviram ljudima. Jedna jako lepa kolaboracija u smislu senzibiliteta, baš se poklapamo. Još jedna, nisam sigurna da će to da se desi, ili ja bih jako volela, osobom koja ima nenormalnu produkciju, ono koje mi se mnogo, mnogo dopada. Da, ne mogu da otkrivam, stvarno. Jasno, čekaj, ali... znači spremaš dva dueta? Ne, nisam sigurna, ne mogu da budem sigurna u to, ali konekcije koje sam se ostvarila, stvarno ima i dosta. Ali što se tiče sad ove jedne, to je, ja mislim, ono skoro pa, ono, 99% sigurno. A ta druga koja se skorije desila, baš bih voljela da se i to isto ostavim. A čekaj, hoćeš da nam daš barem neki hint odakle je? Obe su, pa bože, onda bi znali. Pa ne, mislim, obe su ženske osobe. Aha, eto. Dobro, hvala. Najfrajer i najdevojka sa Eurovizije? Najdevojka Marina Sati iz Grčke. Najfrajer, ja stvarno ne znam. Slobodno kaži. Ajde Sliman. On je tako nekako, aha, ima prelepe oči i trepavice. I Francuz je isto. I Francuz je. Pa to je Francuz, Sliman je Francuz. I jedna jedina reč koja opisuje tvoje učešće na Euroviziji. Kidanje. Top.